Predsednik Crne Gore Milo Đukanović ocenio je sinoć u novogodišnjoj čestitki da u 2021. godini politički život treba da bude obeležen poštovanjem i unapređenjem demokratskih standarda, dinamiziranjem reformi i očuvanjem razvojno-investicionog zamaha, što će voditi daljoj afirmaciji evropskih vrednosti u Crnoj Gori. Svaka politika koja pod parolom vraćanja tradicije udaljava Crnu Goru od njenog evropskog puta i sveukupne društvene emancipacije retrogradna je politika. Beskrajno poštujem dugu i časnu istoriju svoje zemlje. Njene moralne vertikale temeljni su deo sistema vrednosti koji uspostavljamo, ali nama u ovom vremenu treba savremena, samopouzdana, samopoštovana, emancipovana evropska Crna Gora. To je najsvetliji zadatak svakog nacionalno, porodično i lično odgovornog građanina Crne Gore i u 2021. i za vek vekova, poručio je Đukanović. Borba za ove vrednosti će, kako navodi, tražiti istrajnost, hrabrost i mudrost i veruje da će Crna Gora znati da ih odbrani i afirmiše, prenala je Radio Televizija Crne Gore.